Okay, get your phone back. Beži mačku napolje. Napolje ide, napolje ide. Čuješ šta ti kaže? Milice.
Куга, вечера? Може вечера? Pa ja bi još malo da idem. Na brzaka. Trebala pići. Dobro. Što, moraš na brzaka sam. Što na brzaka je li nova? Ne treba biti naočan. Kako ne treba biti? Ne treba biti, zato što je bezpostiga. Da. Kaži mi, Ćo. Aha, pa koliko je to? Pa, ako je otvoreno, uđite unutra. E, ja ću malo samo morati da večeram, pa onda dolazim. Pa najbolje, tako je, tako je, tako je. Ajde. Čim ćeš počinati? Hoćeš sa mene?
Evo imam meda, da. Jer sam 5 meseca. Napravila sam ti čaj. Da. Hoćeš limon? E, nemoj da zakeraš. A sad da bi ključiš tu. Može malo. Pan, kada sam gripoza, ne pušta me uopšte. Šta? Danas mi samo u glavi zuji. Pa me to što nisi jeo. Pa nije zato, nego zbog tog gripa. Šta nam do? Miloš mi se sad javio. Ko će ići po njega? Sad... on ga želim sa Čemetom, vjerojatno svi Čemet doći ovamo. Dobro je. Pa danas Čemet u veliki petak. Pa? Ništa. Samo to sad. Pa ništa. Ja sam mu rekao, u pola osam, osam, što je došao ranije. Sam ti rekao, zvao sam, znači Čemeta, zvao sam Pinđulu, Mikicu i Benđu. I dosta. Dosta. I dosta nas je. Uvuj mnogo, a ekipa je možda i najbolja. Odlična ekipa. Odlična ekipa. Baš, e pa tako treba da radite. Samo što je tamo tesno. A šta ću ti, što nisam što je spogatio? Mjesto. Pa ćeš lijepo. Neka uđe. Pa gdje si čovječe? Ajde ulazi. Ajde ulazi. Dobroveče. Jesam ja baš toliko šopljen? Jesam ja, ja tebi nisam rekao u osam? U sedam, ja upisao. Dobro, dobro, ja sam kriv, ja sam kriv. Dobro došao. Česno. Dobro došao. Veliki pet, da, da, tako. Aj sedi malo stano. Aj sedi malo stano. Hoćeš ovaj da pomoći? Sedi. Čekaj prvo, nemoj. Palačin. Prvo nešto čekaj da mu ja kažem, važno. Ne, poslije danas. Ali... Ali prvo ja nešto važno da mu kažem. Medovač. Nisi kriv. Nisi kriv što si naišao baš na vreme. Pa da.
Vidjet ćeš, bit će to lepa ekipica. Ah, malo ćemo prosvirati i tako. Mi smo svi pomalo već ženi. Milo stoji, ja sam u prvom gledaj šta sad. A gdje ste se vi našli? Ja bio kod putek. Aha. Evo Zino, šta sad ovaj, gdje ovaj ide, otkud ovaj zna, šta zna, šta ne zna. E, ja sam ugladnio kao kerovijer. Daj Milice, sipaj njima, a ja neću mnogo da pričam, nego... Pa šeti nije poslana, ovo ti je poslana. Da te ti kažem, iš posle 7 sati. Koliko? Nisam, Ana je danas gledam, i kokice smo kao, a kokice su isto na ulju i to. Da. Nismo nešto baš da se... Pa to se malo simbolika, simbolika, ti, tako simbolika. Je, da, znam. Isto. Sve je to isto, čemu? Skoro smo pričali tako na tu temu. Dugo pa me pita čovjek... Dugo čekajte, posti, ja ne znam, to bi trebalo nešto da se redukuje. Znači koliko je 40 dana, onda se ništa ne dešava nikako. Da. I tako ova mladina, znaš kako je... Pita me... Znači oni se veđe, već će sad ovo... Da. Ja šta sam bilo... Njima se kažem, žuri. Se žena, da, ja ne mogu. Čekam sad, ja... Pita me, skoro jedan prijatelj. Otprilike kao, kakav sam ja to vernik, šta sam, dao sam u... Eko, znaš šta, ja sam ti neki pravoslavni agnostik. Pa, Miloš će ti bolje odgledati. Slab je on veri. Znači, onaj koji sumnja, ej. Koji sumnja u sve. Koji jako sumnja u sve, znaš. Kao tobože sam vernik, pravoslavni, ali ovaj, pomalo sumnjam. I u sebe. Uzmi hlada, da. Uzmi, hoću paču. Da, može, slobodno. Ja sam ti baš, da nisam hladbaroš neki baš. A, pa, ti vrati koliko ti je viška. I tako. Tako smo rešili večeras malo da se pokupimo. I malo da prosiramo. Doće Pinđola. Ne znam došli sa njim, neka si polako, toplo je. Da. Nemoj, čuvaj creva, čuvaj jetru. Ajde, ja ću još jedno pače. Čuvaj od vrućih. Neko mi mako nož. Izvoli. E, dobra mi je riba. Nema veze, on... Odlično je. Pa da, pa uglavnom ćemo ići na to, da. Ove, to su lagane ove pesmice, razumeš? Možemo nešto malo i od narodnjaka, tipa Zvonko Bogdan i tako, znaš, jel, trte mi tenate i... Malo da se izdovoljimo, znaš. Evo, meni je zapravo to vidio ovoga. Meni je uvijek to mišto, na primjer, ovaj... Sutra Lazarova subota, tako? Da, sutra Lazarova subota, da. Jer to sme da se ovaj peva, da se jede sme. Da, vrlo, da. Pa da, to je sad vizi. Mislim, vesel svetac. Kod pravoslavaca je ovaj sada... Ja li se pitam, izvini, znači, ali ja li se pitam, pazi. Ako sad, da li je protestantsko kao ja, da li je pravoslavno, to sve jedna grupa, kako da kažem. Pa pitam, uskoč, da? Sada što sam objasnimo, danas na Veliki petak. Se ide u Crnjenicu. To je Isusova sahrana. Da, to je baš Veliki petak. Baš. Je, da, on je, znači, on je onako naj... Tada se ni zvona ne čuju, znaš. E, to je isto kao i kod evangelista. Svi evangelista, jel? E, potpuno je isto. Potpuno nema razlike, samo što nas deli kalendar. Ništa još. Vi danas imate post. E, sutra je Lazarova subota, Božica. I onda je sljedeća nedelja, ovaj... I sad Lazarova subota, to je onda krštenje, jel? Ne znam tačno. I tako, htio sam da vidim, rekao, da li si nekad svijedao sa Pinđolom? Nešto kad je bi i Regi čakao nešto bilo... Aha, da. Oni su nekad zajedno. Ništa od njima. Da. On je okej. Dečko. Ne, ali mi je se dopalo oni kad su imali grupu, znaš, kad je krče peo. Mnogo baš sam volao, bio sam na par štandi, baš su lepo spio. Onda su bili u toj formi, znaš? Ej, šta ćeš popiti? Krco je peo. A piše, rekli. Išlo je to vrlo dobro, Krco je bio vredan, da. Ovo je Miroslav Ilić je originalno. Da. Bilo je to zlatno doba za njih. Baš neke večer je bio ovdje kod mene, tako malo smo časkali, pričali. I baš on priča iz tog vremena. Kaže, to je bilo zlatno doba za njih. Baš da su uzmali par hlepi, jel da? Ok.
Kaže, ne mogu ti ispričati, ne mogu ti ispričati, kaže, kako je to bilo. Izvedeno. Dobro su izvučali sve. Jel ti imaš u plastičnoj ambalaži ove medne? Pa uglavnom, da, kupujem tu ambalažu od čoveka koji lije. Pa nekako mi to najpraktičnije, znaš, vrlo često te teglice se nose. Pa onda one su najzgodnije i za transport i tako, da. Znaš, zbog toga. Jeste. Ej, Niđo. Evo, privodim kraju večeru i stižem tu. On je već tamo dva, da? Važi, Niđo, može i ranije, slobodno. Jeste sve prenato, ti ćeš još doći malo to da podesiš i tako dalje. I bit će sve u redu, stižemo svi, nadam se da ćemo biti raspoloženi. Ne. Važi, važi, dobro. Slušaj, možeš i da sve preču. Možda ti ja nisam, možda ti nisam ni rekao u brzini. Znaš, dnevnik sklaske, sve zapišem na nju. E, tako je. Pogotovo kad imaš neke... 19. sad imam. Aha. Pogotovo kad imaš neke, jel, unapred, tezge i šta znam. A evo, znači, ovaj mali me neki zvoje ko gitaru, nešto. Učim decu, zezo se. I kako ti to ide? Imaš učenika? Imam jednu devojčicu, 11 i po godina. Evo, sad za dan škole, na primjer, da. Sviram na solo, bolujem, ja sad sviram na basovima, ja ju pratim. Poslije ja sviram solo, ona svira ritam. Poslije svira, bili na platnu, beleši iz F-dura, pa još tu temu svira iz G-dura, onda pređemo na podmoskovsko večeri. Znači kako mala svira, svi ima ona osjećaj kod nas svi da nakon. Može se, ajde. Ja kažem, dobro. A mala nije imala gitaru, znaš te. Imala je gitaru do petog praga, štimuje, posle je iskrivljen vrat, ne može, zvri. Može da svira. Aha. Koliko će ja njih montao da kupim mu gitaru. I on nam kaže, evo dao je deda 100 evra, kaže, ako možda nađeš tu, u pazu nije bila gitara ispod 13.000. Za te novce šta nađeš, onda upalimo u Novi Sad, i onda odabere neku kornericu. On tam kaže, nemoj to da kupuješ dete, ako dete dobro svira, kupuje Yamaha. Ne mogu Yamaha, to nema pare. Da. Da se daju dovoljno pare. Da. Kaže, ovo ti je kao naš deček, sve ovo nije za to, ovo nije za to. Kupimo mi ipak tu gitaru, lepo svira dete, nešto ubi. E sad bi je trebalo da bude, znaš, neka škola za talent, nešto, da ide negdje. Da ide dalje, šta sad, da. E sad ima još jedan problem. Ona ne voli, pa sam sam ona trzalica. I nju i slučaj trzalica interesuje. Ja ne znam, jel postoji škola, ništa bi mogla i Ljubinka da pitam. Vodička škola za gitaru trzaličarsku. Baš, ima Ljubinku kolegu. Ima... Odsvira skalu, odsvira do neke kola. Tako je, ima Ljubinku kolegu koji sa njim svira, evo u ovom bendu. Kad dođe, ja ću mu reći to meni. Samo mu reci, on će te uputiti. Eto, taj gitarista, on je inače profesor gitare, svira čovjek i rock i klasiku i znaš. Možda ima neke bolje slike od Miloša. To je znači, sad ću ti ja pokazati. Da se otvori to. To je sa gitarom. Da. Znam što svi sviraju, rekli mi. Ja nisam uspeo baš na predstavljaju da su oni bili. A kaži mi, ovdje u Novoj Pazovi ima neka škola. A da, to drži ovo svoj video malo. A ko drži gitaru? Dobro, a ko je gitaru? Iz Beograda. To ne znam. Mala neće da radi, ovaj... Prosto ne... Da, znam. Voli trzalicu baš. E, ajde naspi sam rakije. Evo tu je ti. Ne mogu, ne. Ha? Sigurno? Ja se vozi to ne. Dobro, poslije. Ja ću poneti malo. Vidio još nešto tamo za... Da. Onda ne ono. Da. Poneću. Ja ovo sam meto što je medovača. Mislim možda zbog mene, nisam zbog rakije. Mislim možda za pirce kasnije. Kasnije? Da. A što sam pio zbog mene, ne zbog rakije. Uzmi palačinke. E, palačinke može. Ne znam. Šta je stavila Milica? Ja se nešto bez veze lepo je. Nemoj bez veze. Jesi išto sa medom? Nešto bez veze lepo. Jel med je oras i palačinci? Pazi, ja sam ono srednja doba, mi smo ono generacija medoras. Kod nas bez meda, ni noge ne peremo.
Jednolika u sumi i desa da se buka. Aha, aha, ovaj. Neće stavljati ti jednu kod buka. Ne znam. Ne znam nešto, a ne, ora si ne, ova je druga pesma kada znam. Ti si... Ti se ti ona, dječja pesma. Moralu. Evo te ova isto u ovoj drugoj, onoj... Da ima. Hvala, činci bez orasi, jadu si romas. Hvala. Ovo je što kaže nam. Uzmi još jedi ako ti se jede. Jedi, leperi, pa što ne se... Uzmi još, stvarno čeno, uzmi, da, slobodno, da, da, zašto? Najbolje, najbolje. Pa je čeno slobodno, što je? Najbolje još. Najbolje još, malo i onda... Kaži ti potpuno ti je posao. Onda ćeš biti siguran. Ovo je, dobro govara po vojki, kaže došli da. Čeno izvijeli skoro ribu. Šta je radio? Kao da je dole sprema tu ribu. Ti ja mogu da govara. Ej, to som? Da. Ej, kad smo ga pecali, što je bilo prvo. Da. Ja, otimo se bio dok su ga upecali. U, kako se praćno je. Praćno se. Šta hoćeš? Ne se med za palačinke. Imaš mladog luka ko hoćeš. Sa palačinke? Sa, ne. Sa. Imaš, imaš ovdje sire, imaš mladog luka. Pa nemoj, ako dođe neka pevačica ili ima neka ove se pomozi glasa i ja to luka da, drugom tamo posle ženama u facu ideš beže, evo i ti se rekao. Ja volim Luka, ali neću sad, evo. Drugi put kad dođem, ješ ću sad u Luka. Da budeš, kada će te bilo njih? Alo? Nisam ni ja ne rekao da ću vas jesam. Pozdravila sigurno. Em, sigurno bih pozdrav, kako ti je? Spremno se znam, sad ću malo kolače i tako. Da. Sutra je, a sutra je ovaj... Da. Jesam, ali možda ću biti pun, a možda ti pošaljem nekog. Nisam bio 200 godina. Da, da. Evo, vrlo moguće da ti pošaljem nekog. Da, da. Doće neko po tebe, doće neko. Ajde, čao. Ovo je napalili da mi našto su oni rušu ono Marije. Kako se ja poludio, kažem, ja vlastno će neki želim. Šta ti hoćeš tamo? Šta te mi dođeš? Šta te brega, brega? Radiš troje, deset, sine, brega, imaš posao. A da ti gledaš, ja jednom možem, nikad nikad nisam, ja ne znam možda kako da shvatim. Ma moram, maniš nezgodene klasa ove za žene. Slav. Pa, a ovdje tamo gdje radiš onaj kraj, koliko te imate... E, samo da ja operem kljove, sedite još. Prestavite da dolazite njihove kuće tu gdje si radila. Znam da je njegova kuća, da ćete Drugačka priča. E, ovaj. Dobro vreme da idemo. Da, da, polako ćemo sad. Hoćeš ti doći? Ne. Ne, nikako. No,
A, jel bi mogu makar da odeš po Benđu i samo da ga dovedeš tamo? Sad, iz ovih stopa, a ja ću sa Renđom. Ja ću sa Renđom. A recimo, Renđ Benđo me čeka. Čekao. Drži, znaš, tačno naspano su kačiće, ona zelena kuća sa ovaj... Možete poručiti. Vodi sok, špricer, pivo. Da, šta ćeš? Ne, ja su vodilice. Imam tamo piva, nemoj kvariti, imam piva tamo. Gdje ćemo od voda? Da, da, nemoj kvariti bez voda. Pivo je ovako, voda da se pije za žeđu. Tako je. Ne, ne, mi se molim, a sad tu, ja neću više dolaziti. Ne mogu sam uzeti ovaj, što sam nisam puneo, ove, na ne vezi. A šta? Podružujem ovu teglu dvije. Ja, hvala. Drugi put, pravimo sad gužu. Ne, ne, ne. Zaista. E, doneću ti ja. Doneću ti ja. Ajde, ako ima, dajmo. Dobro šta, ovdje da uzmem, ovdje se ne gledeš pa ćemo dati dobro već pare. Tako je, tako je. Znači tako? Tako je. Ali ne mora, mislim, nije za oglo. Jeste, jeste, med treba odmah jesti, a ne sutra. Šta? Med treba odmah jesti. Da, čekaj do sutra. Da, a ne sutra. I znaš kako se kaže, med ne treba držati ni u frižideru, ni u špajzu, ni u podrumu, ne, nego tu gdje svi prolaze. I kad god prođeš, cap, e tako, ne znaš. Da. A mi dobro ćemo, znaš tako, vodu ne pijemo. Pa zavisno tako, bokal sa vodom, naš čaša i... Znači ovako, Miloše, ti ideš po Benđu, ti ideš tvojim kolima, da, može još neko da pođe s tobom, to eventualno, ako neko treba, neka pođe. I kod mene može samo jedno mjesto u Renault četvorku. Dobro. Je li to? Da uzmem onu gitaru. Miloše. To je to. To je to. To je to.